Moje vrijeme, djeco draga, to nije bilo tako. Pozdrav ljudovi, kako ste, šta ima? Neću da odužujem, i eto sad kad ste to napravili, slobodno lajkajte video i krećemo. I krećemo. Gospodine Petko, vaš sin ima 2 jedinice. Što ti meni nisi rekao da imaš 2 komada? Ha? Nisam bio učio, ali ispravit ću. Sad ćeš da dobiješ, hajde odmah. Ne. Gospodine Petko, moram da vam kažem da vaš sin ima 2 jedinice. Stvarno imaš 2 komada? Poštenice si ti normalno, zašto moj sin ima 2 komada? Ajde ti meni to reći, ajde. To sam ja kriv, ja nisam ništa kriv, ja učim kak trebam učiti. Moj sin, zaznaš šta ti njem daješ tu kečaj, pa ne volim ti ja za kečim jednu su svojom otkom, što? Pa ti me davaj onda jedince, da. Bože moj, koliko pošto šta je. Ho, dobio sam mail! To! 90 nepročitanih mailova. Marked all as read. Pa nemoj zezat, to! Dobio sam pismo, to! Koliko poklona! Po, vidi koliko notifikacija! Nakon mjesec dana igranja, napokon sam otključio sve likove i levele. To, napokon sam platio i otključio sve likove i levele u igrici. Bože, šta mi se dogodilo neki dan, ja ti hodam tako ulicom i šta mi iskoči? I, šta ti iskočilo? Iskoči mi guma sa bicikla. Ljudi moji, još jedan video je gotov. Piu! Ako vam se svidio ovaj video, slobodno bacite like. Ja se neću bunt. I pratite nas na Instagramu. Ja se neću bunt. I eto ljudi, to su samo neki primjeri kako je bilo prije, a kako je danas. Ja se neću bunt. Možda ima dovoljno starih ljudi među vama da znate kako je to prije bilo. A možda i ne. I dobro ljudi, neću više da odužujem i samo ću vam reći... Ajde. Bob. Seksej.